Da, htio sam samo još nešto da dodam u toj našoj masivnoj ravnodušnosti koja se ispoljava, naravno, svuda oko nas. I, u suštini, pričao sam već o tome, ali mislim, jedu burek u kancelarijama, niko neće ti pomogne, čekaš na vratima, po vrućinčini, kako se zove, u hodniku, i onda sam zvao nekog komandira policijske stanice da tamo, ne bi se drao. Mislim, obe jedu burek, kao 11 sati je, nema veze sa životom, nemaju veze sa životom, ljudi uopšte nemaju veze sa životom. Kao sačekaj napolju, kao i čekam napolju 15 minuta. A ova druga, kad sam počeo se bunim u hodniku, zatvorila vrata, tamo čita neki telefon, ali dobro, ti komandiri su bili muškarci, oni nisu bili u kancelariji, to je bila neka glupača koja tu samo sedi bez ikakve koristi, samo tu postoji i kucajući svoj glupi telefon, kako se zove, i taj komandir, ali nije bitno, ta ravnodušnost i te devojke koje su se pojavile i koje me primećuju, da budeš primećen u nekom kontekstu, da te ne preskaču svi u redu, mislim, kao da me ne vide ljudi, ljudi prolaze oko mene kao da me ne vide. I onda te devojke koje su me primetile, to je nešto stvarno fantastično. I teo sam, mislim, na tu ravnodušnost. I u stvari, ovaj video je o tom fair, što je kao što je rekao, fair šansi. Da imamo fair šansu što implicira, jer on je apsolutan. To morate da shvatite, da bi shvatili da je fair šanse nešto što se završava. Znači, fair šanse se okončava u jednom momentu, a mi odlazimo od Boga. Znači, ta šansa kao šansa, reč šansa, znači da je nešto što mi imamo priliku da osvojimo ili da izgubimo, tako. Šansa, to znači. Tako da, ta šansa nije večna. I onda, a on je apsolutan, tako da šansa se u jednom momentu završava. I to je bitno da znate, mislim, ja sam to zaključio, on jeste crno-beo na kraju, on jeste na kraju, on određuje, he decides. And his decision making is very, hard to compromise, there is no compromise there. Ja sam pokušao da kompromitujem njegov odluke, ja sam se u svakom slučaju, sam se opekao. Tako da tu nema dvojbe. Može od nas u jednom momentu da okrene leđe i da nastane večni mrak, i u tom mraku mi nećemo moći da se oslobodimo toga što nosimo u sebi, ako još uvek tada to nosimo u sebi. I možda za nas više neće biti spasa. I to je žalosno i u vezi toga, i ovi što govore po crkvama o tom drugom dolasku Hrista, kada bude taj sudnji dan, to je u suštini, to bi bio moment kada bi đavo zauzeo zemlju, tako, da. A u tom slučaju će samo da bude potop, mislim, Isus se neće vratiti, Isus nije osvetnik nikako. Ali će ići svi tamo da zaslužuju da idu. Ali dobro, da, Isusu dajete moć Boga, što znači da, jeste, to je tačno, Bog odlučuje. Ali Isus je opraštao, Isus je verovao u nas. I Bog veruje u nas. Ali Isus nije, ja mislim, dovoljno pažnje, mislim, oni, jeste rekao na kraju, oni ne znaju šta rade. I to je stvarno, mislim, najdalje što je otišao u suštini da vam kaže da stvarno ne znate šta radite, jer bol koji nanosite samo sebi. A taj bol je stravičan. Može da bude stravičan ako napravite neke greške. I u suštini, mislim, morate obratiti pažnju na to. Ja sam samo prošao kroz to delimično, zato što ja sam tek, ja bih tek napravio te greške, ja ih čak nisam ni napravio, ali sam bio na putu da ih napravim. Tako da vi koji ste ih napravili mogu da zamislim, mislim, šta će s vama da bude. Mislim, zato je opraštanje toliko bitno, da budete svesni šta ste uradili
i da onda tražite opraštaj, on da oprašta, ovde ta šansa je apsolutna. I ovde treba da rešite to sa sobom, da se ne igrate. Ruletom, možete da budete povređeni na način na koji niste znali da postoje. Možete da budete konstantni daljinici. Da se borite za vazduh, da se izborite samo da dišete. Nekako, eto to. To se ovde dešava. Da on oprašta. Ali ne može ti oprosti ako ti ne znaš šta si uradio. Tako da, ako znate šta ste uradili, to će vam mnogo pomoći. Ja sam bio nesvestan, zato sam morao da prođem kroz bol. Dok nisam njega osvestio, u stvari, dok nisam njega dovoljno približio sebi, da bi, mislim, njegovu službu. I da bi sad znao šta će tek da mi se desi. Mislim, šta bi mi se sigurno desilo. Ja uopšte ne bi mogao da prevaziđem ni tu našu ravnodušnost, ni to. Ja jednostavno, mislim, bio sam u Kanadi, nisam se navikao na to, jednostavno, i to sam smatrao apsolutnim pogrešnim, da se ne bi drao po kancelarijama i da ne bi on izazivao oluju, u svojoj glavi. Oni me spašavaju. Hoću zato da se zahvalim svima koji još imaju nadu, da ljudi zaista mogu da promene sve što treba da bude promenjeno u skladu sa ljudima. Za čoveka budite ljudi, budite ljudi. Budite ljudi. Da.